Neko putovanje u skorije vreme, možda ćemo vam narednom pričom pomoći u odabiru destinacije. Anja je proveravala koji su to najpovoljniji aranžmani i gde Beograđani planiraju da provedu ovo leto. Vreme je godišnjih odmora i dok neki nisu još uvek odlučili gde će provesti ovo leto, drugi su već uplatili aranžmane. Mi se nalazimo u Knez Mihajlovoj i proveravamo gde to građani Beograda putuju ovog leta. Na Majorku za dve nedelje. Da, u Grčku idemo obe, Farga. Uvek nisam odlučila, ali zainteresovana sam recimo za Španiju, pa čak i Grčka i Italija dolazi u obzir, u svakom slučaju. Još uvek, evo sad sam došla da proverim, pa eto da vidim šta imaju u ponudi Flyfly Travel agencije. Ajde mi da vidimo šta to imaju u ponudi, idemo sa vama zajedno. Da li ste pronašli nešto interesantno? Jesam, zapravo pronašla sam aranžman za Barcelonu, u avgustu vrlo je primamljiva ponuda. Također mi je interesantno i ponuda za Grčku, Italiju i mislim Španiju generalno povoljna su cene. Direktora marketinga turističke agencije Flyfly Dušana Jargića pitamo zašto se to građani najčešće odlučuju kada su u pitanju turističke destinacije. Dobar dan. Dobar dan, hvala vam što ste došli. Pa s obzirom da smo duboko zagazili u letnju sezonu i da su letnje putovanja nešto o čemu se dosta priča, ono što mogu da kažem da je u Flyfly Travelu aktualno mnogo dobrih ponuda. U ovom trenutku imamo veći izbor last minute ponuda za razne letnje destinacije kao što su Grčka, Crna Gora, Italija, Španija. A ono što bi ja mogao u ovom trenutku posebno da istaknem je naš aranžman za Barcelonu sada u avgustu, 23. avgusta, aranžman 5 dana sa aviokartom, kartom, direktnim letom za Barcelonu, transferom i smeštajem u hotelu sa 3 zvezdice. Da li upravo to ono zašto se u stvari građani odlučuju ili postoje baš neke destinacije koje su njima posebno drage? Pa uvek postoje neke destinacije koje su uvek posebno drage. Naravno, u Srbiji tradicionalno je popularna Grčka, pored toga popularna je i Crna Gora. Uvodimo, Flyfly se trudi da uvodi i nove destinacije, da budemo lider na tržištu kada je u pitanju i avio industrije, kada su u pitanju generalno turistički aranžmani. Ono što ja mogu da kažem da je sve veće interesovanje vlada i za dalekim destinacijama. Sad u ovom trenutku mi imamo veoma interesantne turističke aranžmane za Šri Lanku i za Indiju, tako da bih iskoristio ovu priliku da sve zainteresovane potencijalne putnike, državljane Srbije i regiona, da iskoriste priliku da posete najbliže predstavništvo Flyfly Travela i da iskoriste brojne pogodnosti. Ukoliko ste do sada bili neodlučni, nadamo se da smo vam ovom pričom pomogli da izaberete vašu turističku destinaciju za ovu sezonu.